Eu șpir mai mațoua. Haide. Hajde i boki je, eto. Hajde. Hajde. Brojke nemaš ništa, nema, samo crveno. Srne broj da ti zati ti vikam dolje zagledaj.
Ne, ja rekao vikaš dođe. Jedna malova i gore. Crne, crne, pinatke. Tako mi je vruga. Prvo ću uspati da se vam je vedo. Gdje se vedo, ne vedo na uskušnju kapta Antipis. A idemo. Tu li je pozorni put nego ovaj. Nije da. A da slučaj ja se ti...